U Zubetincu je juče organizovana svečanost povodom zvaničnog otvaranja rekonstruisanog seoskog puta dužine blizu 2 km. Sve je počelo pre nekoliko meseci kada su se meštani Zubetinca sami organizovali i prionuli na posao. Mi smo se organizovali, uklonili smo šiblje, kresali smo grane, kanale smo prokopali. To je bilo, trajala i duže od mesec dana ta akcija. Onda smo, da bi produžili asfalt na nekih 1700 metra, mi smo sami pristali da iskopamo kanale, da nasipamo bankinu. Čistili smo i prali put od nanosa, od zemlje. Znači, to je bio najtiši deo posla u toku leta. Znači, bile su velike vrućine, nije bilo vode. Išli smo po vodu u Knjaževac, koristili smo naše bunare. Znači, najteži deo posla je bilo pranje od nanosa blata, pošto je to duže vreme proširivan. Ovakva akcija meštana imala je i adekvatan odgovor, odnosno podršku lokalne samouprave i Direkcije za razvoj. Odgovor opštine i direkcije morao da bude više nego pozitivan i mi smo ovde presvukli nekih 1700 metara puta. Znači i nešto više nego što smo planirali upravo na kontu tih radova koje su oni uradili, ali ne samo to, i početkom godine je urađen po programu i planirano most koji je saniranje most koji je ovde bio problem već prethodne 2 ili 3 godine. I sada na kraju ove godine smo uspjeli zajednički, opet njihova inicijativa zajedno sa mesnom zajednicom Vina, gde je atarski put u dužini od nešto više od 7 km saniran, uređen, proširen na više, opet sa učešćem mesne zajednice. Primer Zubetinca trebalo bi da slede sve seoske mesne zajednice, istakao je Milan Đokić, predsednik opštine, prilikom otvaranja rekonstruisanog puta. Mi smo i obećali i ispunili da ćemo da jedan dobar deo budžeta uložimo u infrastrukturno opremanje knjaževačkih sela, pre svega u popravku saobraćajnica ka selima i ulica kroz knjaževačka sela. Dosta toga i jesmo uradili u ovoj godini. U Zubetincu je primer jedne dobre saradnje i jedne dobre samoorganizacije samih meštana sela, koji su uz pomoći lokalne samouprave ovde uradili jedan zaista sjajan i veliki posao. Oni su svojim radom, svojim učešćem umnogostručili praktično i novac koji iz budžeta bio opredeljen i dobili su evo mnogo veći obim radova nego što bi to bilo moguće da je finansirano samo iz opštinskog budžeta. Ja ovom prilikom apelujem i na druge savete mesnih zajednica i na druge meštane drugih sela da i svojim učešćem ko koliko može pomognu na kraju krajeva atmosferi i ambijentu u kome žive. Meštani Zubetinca i za narednu godinu imaju velike planove. Žele da prošire atarske puteve do plantaža Višanja i povežu svoje selo sa susednim Čitlukom. Nadaju se završetku adaptacije doma, a namera im je da seoski bunar preurede u svojevrsni bazen koji bi koristili u protivpožarne svrhe kao i za radove u voćnjacima. Uz pomoć lokalne samouprave očekuju da planovi budu realizovani.